prelistavanje. Hoću brzo da počnemo da bismo imali dovoljno vremena da ispričamo sve što smo planirali. Petar Jončić i Divin Uroš Petrović, dobro jutro. Petrovića smo doveli, on je uvek zanimljiv gost, a posebno danas koji će nam dati jedan sjajan uvod, patentiraš igrice, osim što pišeš sjajne knjige za decu. Ali ovo nisu one igrice koje smo mi sad pričali, nisu videone, ovo su igrice... Sad ćemo pokazati čemu se radi, nešto totalno drugačije. Potpuno druga ideja, da. Ovo je kao nekada, da ideja da se ponovo okupe porodice, da prave interakciju, naravno, dakle, reč je o igri dum-dum-dum, i ono što mogu, sa ponosom mogu da kažem, dobila je nagradu igračka godine Prijatelja dece Srbije. Da. To mi je drugi put da dobijem tu nagradu. Služi da... Ne može da izdrži, pokaži mi pravo. Ajde ovako, da se dogovorimo. Ako ko pobedi, dobije igru. Ajde. Ajde, poklonit ću. Ja ću da sudim. Ovo je jedna od četiri igre, ima četiri unutra. Dobro. Materijali su sve, nije bilo, sve su budu duplo bolje od američkih. Ajmo. Bacamo. Ovo su moji brodavi, crno-beli su. Crno su beli moji. Okej. Nije važno za što. Ne, nekaj tu, nekaj tu. Sve, brodove u crnu rupu, kome ostane brod, preživi. E, ali meni zanimljivo su kockice. E, kockice su specijalne. Dakle, ovako, to su kockice koje ti određuju kojim prstom koje ruke da igraš. Čekaj da moram ovako da ih otvorimo. Razbordaju prste, ajde da razmišljaju. To je, znači, pokaži prsti to sve i koja je ruka, leva ili desna. Piše leva ili desna. Ajde, prvi potpun, ja ću prvi da... Ajde, da malo kao. Znači, reče o pikanju i sad se nadam da će biti, kaži prst, desne ruke. Ajde. Ako ne bude, leva ruka, srednji prst. Leva ruka, srednji prst. Ajde. Da ga nekog okrenem i pokušam da ga... Ubaciš u crnu. Opa! Ubacio si! Ajde dalje, sad ja. Ima ništa tvoje igrice, vidim. Šta je ovo? Kaži prst desne, to je zicar. Kaži prst desne. Namestiš polako kako ti odgovaraš. Čekaj, i sada, čekaj. A nećemo igrati do kraja ovo igru. Ne moram ovako, nego samo... Pa čekaj. Treba da se razmrdaju svi prst. Ništa je ovo pobedilo, svi mi igrati. Evo, još jednu. A još jednu? Mali prst desne ruke. Dobro, moraš malo, on je već kao... Mali prst desne ruke. Mali prst desne ruke. I to je ideja da djeca razbrodaju prste. Naime, radim se da sam Lajovićem u NPP sistemu učenja. Vidio sam koliko je to važno. Ajde ti. Evo ga. Evo ga. Mali prst desne ruke. Malo stativa. Ali evo ovako, bit ću džentlemen, predajem i ova igra na poklon. Pa ćemo sljedeći put. Ovo je super, hvala veliko. Dum, dum, dum. Igram 100%. Da. E, ali osim igrice, odnosno ove sad već druge po redu koja je nagrađena, treća, a druga koja je nagrađena? Koja je nagrađena, tu su i knjige. Da. Pa to je nova, tako? Pa znam, ovo je nova. Nova knjiga, neko se u sebi, neko u ono staro vivo. Za ovo si nagrađen, kako bi se rekao, si isto. Ovo je Peter Young, moja autobiografska knjiga, kako mi jedna kuca promenila život. Da. Ja sam tu knjigu napisao onako, eto, da mu odam neku zahvalnost, a ispostavilo se da je eto, dosta dobro prošla i da je dobila nagradu za Međunarodnog festivala humora Lazarevac kao najduhovitija knjiga godine. A obe su nagrađene, ali ne mojom zaslugom. Naime, prošle godine, pošto na sajmu knjiga je ova dobila, Aleksa Gajić je dobio nagradu kao najbolji ilustrator, a ove godine na sajmu knjiga... Aleksa Crto i ovo. Bravo! Aleksa radi u špicu moje emisije na kojoj se... A ove godine... Aleksandar Zolotić je dobio nagradu Olupucu za najboljeg ilustratora opet za ovu knjigu. Tako, donosim mi sreću. Divno. Lepo, da. A dobro, sad koliko čitaš novine? Sižeš li da čitaš malo? Ili si sve, danas ljudi obično online to rade? Pa ja volim da čitam. Inače, važno je čitanje za decu. To isto moram da ukažem. Ne mogu da izdržim jednostavno koliko je važno, a taj deo brzo prođe i onda ga propustim. Ispostavilo se deca koje se čita kad su mala. Deca koje čitaju slikovnice sa roditeljima, sa vaspitačima. Deca koje čitaju nešto van škole. Imaju za trećinu veća postignuća u životu, uključujući primanje jednog dana. To malo čudno zvuči, ali kad pogledamo, logički. Da li će dete koje čita imati malo bogatiji rečnik? Dobro. Biće malo elokventnije. Imaće veću hrabrost da izrazi ono što želi. Što želi. Pa da li si advokat, da li si vaspitač, da li si svako zanimanje prednosti. A kad se propušta ta prilika? Sa 7 ili 8 godina. Mi prvi put u istoriji imamo neke centralne, recimo, gradske škole da imamo preko 70% poremećaj govora kod dece u prvom razredu osnovne škole. Šta se navodi kao razlog? Šta se navodi? Pa evo reći ću vam, pre samo dve decenije prosečno dete, nije reč o darovitom detetu, postavljalo preko 400 pitanja dnevno. Danas,
pa evo šta, pogledajte kako ne govore dovoljno. Malo te igrice, malo, znači druge vrste ekrana, ispostavilo se su malo i brza vremena, ali onda je vrlo teško nadoknadimo, to će najbolje reći logopedi, ako nekoga dovedete, koliki je to problem? Za jednu prosječnu reč. Da, mi smo imali priliku da razgovaramo sa ljudima iz Instituta za fonetiku baš i da... Stanje je alarmantno. Zašto kažem? Znači, jeste simpatično da neko šuška ili da... To može da bude simpatično. Ali recimo imamo jednu lepu devojčicu i ona kaže, jao, ja ću kad porastem da budem ko Ivon. Nećeš biti, ne možeš. Nećeš moći mnoga zanimanja da radiš. Na kraju, čini mi se da... I što se tiče, na primjer, novina i da smo malo prioritete poremetili, ja bih volao da se više priča o tome, jer šta nam je najvažnije na kraju? Šta nam je najvažnije za naciju, za državu? Pa najvažnije su ono deca. A čini mi se da se ne obraća dovoljno pažnje. Evo, pravimo kratku stanku, ali mislim da će vama ova tema isto biti jako zanimljiva. Mi smo imali, kad smo bili klinici, prosto bilo obavezno otići u Narodni muzej, Pero Satićev se, mislim da smo negde bliska generacija, sad kao da nam je nekad bilo malo dosadnjikavo, ali sve to negde uđe i kasnije mi postajemo ta publika. I evo sad, Aleksandar je tamo ovoga jutra, upravo u Narodnom muzeju, pričao sa Lidijom Ham Milovanović, koja je kustos ovog muzeja, a Lidija baš imala želju da nam ovoga jutra kaže šta nas to sve novo očekuje, koji su to načini vođenja i koje su nove postavke, pretpostavljam da je to. Ali kaže nam ti, Aleksandar, pošto si na licu mesta sa Lidijom. Ivon, mnogo je tema ovde, prosto je teško bilo izabrati jednu, ali ono što je bitno za večeras jeste tematsko vođenje kroz kulturu, jako bogatu kulturu Lepenskog Vira. Lidija Hamilovanović, koja je viši kustos Narodnog muzeja, je sa nama. Lidija, dobar dan. Šta se posetioci očekuje večeras, kada počinje to tematsko vođenje i nagovestite nam malo o toj bogatoj kulturi, bar delić njene kulture? Dakle, uvek četvrtkom u 18 neka od tema kojih je svakako mnogo u okviru stalne postavke Narodnog muzeja. Večeras muzejski savjetnik Bojana Mihajlović govorit će o Lepenskom viru. Lepenski vir između nauke i mita. Svi mi ponešto znamo o tome, ponosi smo često na Lepenski vir, ali večeras u 18 je zapravo jedna od jedinstvenih prilika da se neposredno od istraživača stave sve na svoje mesto i da se sazna još nešto dodatno zanimljivo, a opet iz usta arheologa. Dakle, ulaz je slobodan i ovo tematsko vođenje je zapravo u okviru ulaznice za stalnu postavku Narodnog muzeja. U isto vreme, za decu od 10 do 14 godina koja vole da glume u muzeju, mogućnost učešća u radionici Play muzej ima još nekoliko mesta da se prijavi. Gledalci mogu vidjeti instrukcije na sajtu Narodnog muzeja. Dakle, u 18 i za one odrasle, željne znanja, a i za radoznale i sklone eksperimentu starije osnovce. Biće svakako zanimljivo i za osnovce, za mlade i za njihove roditelje i upoznaće se sigurno sa tom bogatom kulturom Lepenskog vira. Hvala mnogo ljudi na ovom uključenju. Ja bih samo dodao za kraj da je Miroslavljevo evanđelje, čuveno Miroslavljevo evanđelje stiglo u prostorije Narodnog muzeja i da će posetiocima biti na raspolaganju od 1. decembra, tako da ćemo se mi sigurno češće vidjeti s ovog mesta i tokom decembra. Ivon. Pa sigurno čim ima toliko toga da se kaže. Hvala ti, hvala ti što si bio vredan, revnosan ovoga jutra i što smo sve uspeli da kažemo što smo i planirali. Nastavljamo dalje. Ja sam ovo otvorio kulturu, jer meni je to najbolji slagod za ovu priču ovde. Priča koja je mene u politici na 13. strani, znači strani kulture, najviše zainteresirala, kaže o romanu Londonu, Miloša Crnjanskog, na engleskom jeziku. Kaže, na Londonskom sajmu knjigu marta 2020. godine biće predstavljen prevod na engleski jezik romanu Londonu Miloša Crnjanskog, gotovo 50 godina nakon objavljivanja. Ministarstvo kulture finansiralo, izabran je kao, povereno je Vilu Firtu, Austrijancu koji živi u Berlinu i prevodi literaturu s teritorije nekadašnje Jugoslavije. Znamo da je tema romana Čovek koji živi u Londonu i tako dalje. Čudno da taj roman, recimo, nikada nije bio na engleskom jeziku. Kao komentar. Tek sad. Tek sad, da. Da, da, pa. Ali dobro, počinje da se to menja. Ja mogu da kažem da, eto, imao sam malo i sreće, malo i neki drugi. Ove knjige jesu prevođene. Pa izašle su u Italiji, Grčkoj, Mađarskoj, Češkoj, Sloveniji, Makedoniji. Potpisao sam prekjuče ugovor sa Rumunima, a uskoro izlazi i moj prvi roman Naven Jazopas u zemlji Vavuka na engleskom. Ali meni je interesantno, sad ja dok sam čitao ovaj tekst, ću samo da se nadovežem, ja sam stalno razmišljao da li je tu postala neka neprimeta cenzura, jer znamo da taj roman vrlo negativno govori i o Londonu i o životu u Londonu i uopšte i stranca koji ne može da se snađe u Londonu sa jako kritikom. Moguće da je bilo potrebno vreme. Možda da se malo to je, ali... Ne verujem da...
da je samo to. Verovatno je tu nekakav akord različitih razloga, ali mislim, jako je dobro što smo to inicirali da se objavi, pa mi tako treba da se predstavljamo. Naravno, pa tako se osvaja svet na najbolji način. Ja bih voleo da je to objavljeno, ako je roman pre 50 godina izašao, da je pre 49 objavljeno na engleskom. To bi bilo nekako... Evo, ostao bi na politici još malo, na drugoj strani, kaže naslov, milenijalci se sele iz roditeljskog doma. Kaže, procenat mladih u Americi koji imaju svoj krov nad glavom porosta se 26% na 40%, uprko s mukama sa studentskim kreditima, dok u Španiji 70% pripadnika izgubljene generacije dalje živi s roditeljima. To je veliki, znači, ali znate kada se pravi razlika? Znači, nismo jedini. Ne, dobri ste, ali vjerujte, znate kada se pravi razlika, kada se formira čovek? Što je neko mlađi, to je važniji period u njegovom životu. Zato ja volim uvek da ukažem, na primjer, na važnost vaspitača, učitelja, ljudi koji su sa decom, tu se prave ljudi. Kasnije se bruse, ali oni su formirani. To su jako bile važne figure u našem odrastanju. Kako ne, pogledajte šta je ljudima onako u mislima, na primjer, kada kažeš vaspitač, neko ko mi čuva decu, svedeno na nivo usluge. Uopšte nije sve jedno. Oni su sa decom kad je najvažnije. Učitelj, ja bih volio da se vrati taj ugled koji su imali. Ma kako ne, ja danas onako strepim, znaš, kad vidim svog učitelja, bio je malo pravedan, ali strog, znaš. I mnogo nas je lepo ovako. U čemu govorim, da koliko će neko živeti sa roditeljima, ne zavisi od toga da li živi do 30. ili 34. To zavisi od onoga kako je živeo kad je imao 4, 5, 6, 7, 8 godina. Da li su roditelji uspeli da... Izgrade. Pa daj da prevaziđu, mi smo svi skloni, normalno je, prirodno je da gledaš da nekoga zaštitiš što više, pogotovo svoje dete, to je. Ali moraš negdje da se edukuješ, da znaš da sve što uradiš umjesto njega, malo si i protiv njega. Dakle, dete bi trebalo da ima i svoje obaveze, treba na kraju samostalnost mu obezbediti zbog njega, ne zbog nas. Ako ga stvarno dovoljno volimo, trebalo bi da se edukujemo i da vidimo kako možemo da napravimo što sposobnijeg čoveka. Zbog njega. I da kad je pravi trenutak da ga pustimo. To je najteži izbor. To će onda izabere. Mi samo da omogućimo, ajde da kažemo, okruženje da će da razvije sposobnosti. I to je nešto čime se bavim, recimo sa doktorom Rajevićem u okviru NTC sistema učenja koji se primenjuje u nekih 15 zemalja Evrope. Zovu nas tamo zato što to nekako funkcioniše, ne za to. Ni zbog drugog. I ta rana stimulacija, mogu ljudi da pogledaju, lako se nađe koliko je važna i koliko u stvari utiče na sve nas danas. Na kraju, i sad što smo svi ovde, vas dvoje, jer vam je to posao, ja sam, ne biste ni našli da, nekako nismo u detinjstvu dobili te klice, da možemo da pričamo nešto da bude drugima zanimljivo. Da. Upravo tako. Uroše, ali šta kažu, sada postoji ta neka kao statistika, pretpostavljam da ste se vi bavili to tačno, do kad se formiramo, do kad je važan taj prvi odnos? Najintenzivnije se formiramo što je neko mlađi. Što je neko mlađi. A na to mislim, ja na taj kraj. Dakle, to je najintenzivniji, ali formiramo se čitavog života. Dobro. Pa recimo, londonski taksisti su imali razvijeni deo mnogo za orijentaciju neuronske mreže. Nisu oni postali taksisti sa 5 godina. Već su u gradu od 14 miliona ljudi se borili svaki dan da se orijentišu sa 20-25, mozak vidio, aha, ovo im treba, i znači napravio superioran deo za orijentaciju. Danas ne. Danas više imaju normalan mozak, kao i mi. Zašto? Pojavio se GPS, preuzeo tu funkciju, mozak više ne dobija poruku da mu je to potrebno i... Dakle, izazovi i prepreke stvaraju sposobnosti. Da, izazovi i prepreke stvaraju sposobnosti. Ovo smo lepo zaključili. Evo jedna kreativna priča u Srpskom telegrafu. Kaže, zabava, plivanje i umetnost najpopularniji zimski festivali u Evropi. Kaže, skulpture od leda i limuna, gradovi starog kontinenta su se potrudili da razviju monotoniju tokom hladnih dana, pa tako u Danskoj već sada možete vidjeti ledene figure, a u Francuskoj u februaru građevine od citrusa. Od limuna? Da, tako da evo, tu navode kako se to radi, evo od limuna jedna sjajna, kako izgleda što... Kako to je u Holandiji izgleda? A kaže, novogodišnji kupanje u Holandiji, oni svi se zatrče, dakle, da li je to u Amsterdamu, ne znam, ali dobro. Kad je hladno i svi se kupaju tamo u led, probijaju led, to već radi. Dobra je poruka i to isto bih volao da kažem, skloni smo da malo od naše dece pravimo meteoropate još od malena, znači ono kao nemoj napolje, kako je hladno, pa novembar, najbolja prognoza je, sledi nam 365 lepog dana, lepog promenljivog vremena. Dakle, to je samo kako ćeš da obučeš, pa neke od najlepših stvari u životu sam doživao po kiši.
Ali ako je malena, nemoj ovo, nemoj duva na polju, zašto si izveo dete, recimo u vrtiću, a nije savršen dan. Dakle, pa to je onda pravljanje nekoga kome će smetati vreme. A problem nikad na nebu nije. Problem je uvek u glavi, samo to što to nije lako shvatiti. Meni je danas divan dan, došao sam malo kod vas, ostaću malo u centru grada, jeste malo hladnije. I kuda onda? A, pa idem onda, znači, sinoć sam bio u Kruševcu sa desetinama mališana, radionica za razmišljanje, prekjuč u Velikom Gradištu, dan pre toga u Podgorici, dan pre toga u Kotoru i Baru, i to tako izgleda. Radim ono što volim i radit ću dok... Ja ne znam da li si Ivon pomenula, ali na današnji dan rođen je Duško Radović. Evo, večernje novosti su se toga setile. Oni su se setili toga. Mi su se setili da je danas dan Republike. E, to sam mi se na kraju da pogledam. Ja uzbroja gledam, dakle. To je. Pokazivo je da poezija ima u svemu, u jutarnjem pozdravu, tako stoji pod nas. Duško Radović je bio i ostao svetionik, tako da... Žao mi je što, dakle, sad izlaze knjige, još uvek su popularni, i ove društvene mreže koje kažu ljudi, čak i odvlače ljudi od čitanja, jedu vreme ljudima, da su i one nisu podlegle šarmu mudrih misli Duška Radovića. I to će tako i ostati. Da. I iznad odmah, na istoj strani, kaže, gotov projekat za Batin legat. Ide na rešenju spomen kuće glumca, uskoro pred odbornicom Vladanom Cesi. Čitala, evo tu ime ta kuća i tako dalje. Da li, kako ti to komentarišeš, kako vidiš to, naravno, svemu bi trebalo da se očekuje podrška grada Beograda i ministarstva za turizam. Za turizam, naravno. I meni je to onako vrlo interesantno, jer Bata je ipak legenda mnogo šira od filmske. Jeste, i od običnog spiska uloga. Dakle, on je onako ušao, potpuno je postao kultan i ušao je, čini mi se, u dušu svih nas. Tako da, takve stvari volim kada čitam, takve stvari volim kada se rade. I to jeste način da napraviš svet bolje. Napraviš prvo malo svoje okruženje, pa onda takve stvari... Evo, nedavno sam čitao, radim ta zagonetna pitanja sa decom. I recimo, šta su uradili od starih telefonskih govornica, na primjer, u gradu japanskom Osaki? Dobro. Svi ih bace, odseku, otpad, stakla, ovo. A tamo? Pa uspjeli su da naprave nešto od njih, malo su ih zavarili, malo napunili vodom i pustili divna vodena stvorenja. I danas hiljade turista dolazi da gleda akvarijume po celom gradu. E, tako se to radi. Pa ne, uvek treba imati dobre ideje. To je ono što ja radim sa decom, pokušavam. Dakle, odrasli imaju mnogo više znanja, iskustva i obrazovanja. Deca imaju mnogo više mašte i hrabrosti. I hrabrosti, pokušavam zajedno sa saradnicima, naravno, da napravimo ljude jednog dana od ove dece koji će imati mašte, hrabrosti, obrazovanje, znanje, iskustva. E, kada su mali Beograđani u pitanju gde oni mogu da se sretnu sa tobom i nekako i sa tim timom, kada hoće malo da nauče da drugačije razmišljaju, da ih malo čuvate? Imaju sve na internetu, pa bar to znaju i to sve. Ima puno i radionica u Beogradu. Lako je doći. Dakle, samo je ono što je bitno da malo te prioritete, da vidimo šta nam je najvažnije. Dakle, ja bih stavio decu tu na vrh. Niko ne zna kakav nam je smisao života, ali čini mi se da rad sa decom najbliži smisao. Ti si veliki putnik po Srbiji, to mnogi znaju. Po Srbiji najviše volim. Putujem ja i po malo i šire, tu su mi malo izašle knjige i malo... Pitam te, znaš što je ovo, Matija Bečković intervju u Srpskom telegrafu kaže, Srbiji želim da se ponovo rodi. Kada bih se ponovo rodio, došao bih da opišem šta je sve bilo, po jednom unapred, a drugi put unazad, poručuje akademik, naravno, u svom humoru. Ali mi je to tvoje vezivanje za Srbiju, posebno za prirodne lepote Srbije, o kojima si ti kroz fotografiju i sve ono što si radio, stalno govorio i podsjećao, šta ti možeš da preporučiš uopšte ljudima kao nešto što... Evo šta ću da im preporučim. Dakle, nemojte maštati, lepo je otići negde, upoznaš sve. Dakle, ali ja nekako sve više volim da putujem po Srbiji, jer je neotkrivena. Tu imaš delove naše zemlje gde je još uvek ostala duša. Nije baš ostala u celom svetu. Malo se sve to pretvorilo u neki, kažemo, turističku ljubaznost, gostoprimstvo. Pravo, iskreno, iskonsko, to možeš još kod nas da nađeš. Na kraju, šta sve ima? Pa ljudi ne znaju da postoji nekoliko desetina vrsta orhideja u prirodi u Srbiji. Da imamo biljku mesoždar. Bio sam pre nekoliko dana... To nisam nijem. Da, zove se Rosulja, tamo kod Vlasinskog jezera. Ako je ekološki nesatru, još uvek je tamo. Dakle, predivne stvari. Vraćao sam se nedavno iz Crne Gore, svratio na vodopad Sopotnica. Pa to
ovo je prelepo. Pa ja bih ostao tamo, ja bih podigao šator. Dobar, ti si živio neko vreme, je li još to praktikuješ ili si sad postao gradski, poslovnosti gradski? Ja svaki slobodan trenutak. Znam da si dugo živeo, Ne, ja mislim da nekako... U šumi, Petrka. Dobro, reći da kažem. Ti izaberi najbolji izraz. Ali mislim da ljudi koji kada to jednom osete da ih grad ne drži dugo, prosto da nekako ova tenzija, nervoza, da sve ovo, samo ih tera odavde. Lep je grad, lupa je prvira, najbolje kad te oprlje obe vatre. Nekako sad, valjda, možda i sa godinama, možda i sa iskustvom i mudrošću koja dođe manje ili više u tom nekom periodu, sve više volim da putujem po Srbiji i sve više volim da boravim u prirodi. Stičem utisak, pa je logično, potpuno. Meni je ovako jedan pozitivan tekst koji sam našao u politici, kaže, vezano upravo za decu, novosadski taksisti prevozit će decu u sigurnosnim sedištima, usluge kreću od 15. decembra, Novi Sad je za sada jedini grad u kome taksisti imaju to sedište u automobilu. Kao sigurnost, naravno. Pa naravno, doći će to svuda, naravno, to su veći propisi, to malo da se prilagodimo, naravno. To znači da neko sad ne mora... ...na drugim zemljama i koji su ispostavili kao... Traži preko telefona taksi koji ima sedište i dobit će... Naravno, samo što je to malo problematično, jeste to lepa vest i sve. Ali čak, ne samo ovde kod nas, pa sad u Beogradu, pa naš, normalno nekad vodiš dete, malo ti i zbog vremena, malo i zbog saobraćaja, ali ljudi su počeli i u manjim mestima i u divnim nekim... Gde bi mogli da se prošeta, misliš? Pa naravno. Pa naravno, dakle, malo je postalo i fancy sad vozim dete. Čini mi se, evo ja recimo dajem ovu lopticu ko mi reši zagonetnu priču, predmet, nije samo zbog toga što je lepa i nasmejana i što je antistres. Aha. To i nosiš, tako? Ne, ne, ovo dajem ko mi reši priču, ali ne samo zbog toga, nego recimo, nažalost, mnoga deca danas, pa u nekim gradskim sredinama i preko 50%, ne mogu da uplate ovu lopticu kad mu bacite polako sa obe ruke. To znači da nije baš radio spretno. To sam vidio na sajmu kad si radio baš sa klipom. Ispadaj u lopticu. Ja mogu sad da je o zid ona i da mi upadne. I da se vrati, da. Ovako, znači bez problema, može. Ajde. To ne može da uradi više od 50% dece. Ako uhvati lopticu, kao mi što uhvatimo, samo pita šta treniraš. Folklor, balet, bilo šta, gimnastika, sport, sve je super. Nešto mora. Sve je super. Eto, poklonit ću i tu lopticu. Sve sam dobila. Pa dobro. Hvala ti na divni poklon, ali prvenstveno ti hvala na vremeni na ovoj divnoj priči koji si nam ispričao u rubrici prelistavanja ovoga jutra. Hvala vam što ste mi ukazali poverenje i vreme. Uvijek. Hvala ti na divnom poklonu. Hvala tebi. Isteklo je vreme. Vreme je često ograničavajući faktor kada je televizija u pitanju. Ja sam uživala, nadam se i vi. Hajde da vidimo tu odjevnu špicu za prelistavanje, a onda ćemo još malo da se družimo, važno su još neke servisne informacije da bismo to prevazišli, sve probleme sa kojima se možemo susresti danas.